Kako je vaše ime? Ja sam Tomislav Tomašević. Ice, da te upoznam sa svojim prijateljem, ovo ti je Tomislav. Civica Lović. Tomislav Tomašević. Drago mi je Tomislav. Ne, Tomislav je lijepo ime, 1100 godina je od krunidbe kralja Tomislava i to je jako lijepo. Ja vam čestitam na tome. Hvala lijepo. Ja sam u konkurentskoj listi, ali vas želim puno Sve sam sreće. vidio, nemojte misliti da vi možete iznenaditi Plavi grad. Sve sam ja vidio i ne bih rekao da je to nešto konkurentsko, ali mi ćemo zajedno skupiti. Drago mi je. Biće mi Stoga ja drago i zadovoljstvo biti s vama. Kako sam ja obećao Dauru Bernardiću da ću ga voditi na koncert kao gradonačelnik, slobodno pođite i vi s nama. Neće biti problema, jel? Slobodno pođite. Zadržite mi Poštovanje. Bog. Tomislav Tomašević. Ili DJ DJ Tom Salonski. Salonski, svi ga znamo kao DJ-a.